Jedan veliki pozdrav svim ljudi i dobrodošli u novi Skywars video. Danas ćemo igrati Skywars. Ok, sad, stvarno ljudi, dobrodošli u novi video. Skywars ćemo igrati danas i ja sam sad dobro skinuo slušalice, ne znam zašto, jer onako ništa nećem sa njima, ali nema veze, ni ne trebamo čujem sve nam. Ja danas ću probati da odigram nekoliko rundi, ne znam tačno koliko, ali ću nekoliko odigrati i da, to je ono poenta. I također hvala puno na suportu na prošlom klipu koji ne znam koliko je, ima jedno 140 lajkova, ne znam, nisam provjeravao. Imaće sad tu screenshot, znači, what the fuck, znači, stvarno hvala puno. Boli mi dupe za ovaj dislike, mislim, znam i zašto dislike, tako da... sve jedno možemo da uđemo u game, tako da, da, ja ću vjerojatno uspjeti kupiti neku kufu kameru pa će mi biti mnogo lakše sve jedno, nema. Objavio sam našto na fejsu, ja ne znam kad sam to objavio, da sam to objavio, sve jedno objavio sam našto na fejsu i ovaj, kao da li hoćete da snimam redovno, znači redovno klipove, ali negdje i neće biti facecama, tačnije u nekim neće biti facecama, ili da ne snimam redovno, ali da svaki bude sa facecamom i da svaki ovaj, da svaki video bude duži od 10, pa možda čak i 20 minuta, zašto ne znam, možda vam je to zanimljivije i više vas je računalo za ovo drugo, znači, na primjer u Vanilli da koristim facecam, a u SG da ne koristim, jer tako iskreno i po meni malo bolje to za ovaj Hunger Games, zato što je bukvalno zašto veliko ovo radi? Znači bukvalno Hunger Games je preteško snimati sa facecam, zato što ovaj facecam ti nekako odvlači pažnju jer moraš da se skoncentrišeš na ovaj, na uopšte face ovde. Tako da, da, nekako je teže sve jedno. Ja ću raditi, vi mi recite u komentarima kako želite, meni je totalno sve jedno, ja mogu da radim facecam, znači mogu da ga radim, ali i ne moram, znači nije mi također problem da ne radim, ali, ono, recite mi u komentarima. Sada sam onako pitala kako mi stoji ovako kosa gore. Oh my god. Bacio sam poison, ne nisam bacio poison. Bravo. Ne veze, nadam se da ću gubiti i nice, GG. Ali ovo više neće biti toliko nice jer ja ću biti dead. Nice! I da, stavit ću ovo. Jer... izgleda bolje. Sve jedno u opisu je nova deskripcija. I da, obavezno posjetite neke moje dizajnere kao na primjer... sve jedno, ja ću tu neke staviti, neke koji su mi radili logo i banner i to. Pa čisto da ih imam. Sve jedno, ja nisam ni pokupio ove chestove, da sam pokupio, čekaj. Dobio sam sve, dobio sam ovo u chestovima. Ne, nema veze, samo trebam da budem smiren. Sve jedna tekstura je moja. Sve, da, također, hvala bro. Čista mini za 5K i imat ćete u opisu klip njen sa teksturom, tako da slobodno pogledajte, tekstura stvarno ekstra. Ne! Ne znam. Sve na tu teksturu nije pravio on, tačnije ona. Mina, sorry. Nije pravila ona, nego je pravio ognjen, hidra, tako da, ono, čestitam teksture, stvarno ekstra. Tako da, da, uzim se da ovdje čest i nadam se da me niko neće napasti jer ovaj kit je čigledno najgori, od sada uzimam armorera i ovdje ne znam zašto me sad čestovi neće, tačnije ne dobijam nikakve sreće u čestovima, ali okej. Okay. Jedan, dva, nisam dobio drugi bošat, nema veze, sve jedno sad sam ustoji, ne umu uopšte da se piju pijan kao što vidite. Tako da, ono, 1, 2, 3, ez. Ali sve jedno da, za nedelju dana počinje škola, ja sam sad odlučio snimam facecam, bravo.
Gledaj, niko nije kupio spawn. Da li... A, kupili su spawn i to... Da, i to su uzeli sve chestove, nice. Ne veze, ovaj, sveno, možete očekivati da u klipovima svakim će biti drugačije kamera, zašto bukvalno meni telefon pada dok snijem i stalno ga stavim na drugo mesto, ali jebi ga, život je ukrutan. Da li to dole lik? Tako je. Okej, ljudi, pošto meni PvP uđer baš i nije savršen kao što možete da vidite. Da, to bilo to da epizode. Ja ću pokušati da snimam redovno facecam s tim da sad počne škola, tako da... To je to i čao.